Hristos Vaskrs, drugari moji, vi gledate još jedan Deco Stores. Danas ćemo malo da opletemo po ovim današnjim vlogerima. A, šta kažete? Pre nego što krenem da pričam o njima, samo da vam kažem da je naravno svako od njih moj drugar i ja se nadam da se neće naljutiti za par reči koje ću reći o njemu. Stoga da krenem. Gastos. Čovjek koji je doneo ovu sprdnju na Balkan i uneo YouTube pometnju. Može se reći da su mnogi ljudi zbog njega postali YouTube zavisnici. Njegovi klipovi imaju mnogo više od 1300 lajkova i naprosto kidaju. Pa se još nisam čuo da neko drka na njih, ali čim čujem javljam vam. Što se tiče zamerki, imao bih samo jednu, to je da nemoj svaki komentar da primaš k srcu. Čuvaj zdravlje, treba će ti. Kujve je moj, ili tvoj, ili naš, vaš, njegov, mnogo, ali mnogo dobar lik. Ima čak i prijatelja Robert Trinje i on je dobar. Edituje bata klipove sve u 16-a i teme su mu full, ono, baš full. Zamerke. Mogu bi mnogo češće da snimaš, brate, ali ono, mnogo češće. Da, mnogo češće. Češće. Vista, čovjek koji ima definitivno, ali definitivno najluđu frizuru od svih vlogera. A uz to, gle čuda, koristi i lak za kosu, koji ja sad nemam da vam pokažem, ali siguran sam da znate kako to izgleda, ovo mi pokazuje jednom od prošlih klipova. I on kao ovaj što je njegov edituje klipove u fullu, tako da ono, kidaju, brate. Nadaren za glumu, za pisanje, ma sve. Jednom rečju, kompletan komičar. Čekaj, to su dve reči. Zamerke. I ti se, brate moj, ne obaziri na glupe komentare, jednostavno ih, ono, zaobiđi. Amazing Johnny's World, dečko koji obećava, ali definitivno obećava. 27. godište, a klipovi su mu dosta, ali dosta zreli. Znači, dečko ima klike. I da, jedini uz Gastosa koji je doveo nešto žensko u klipovima, kada smo, ne daj Bože, mi ostali pederi. Zamerke. Dovodi češće ženske u klipovima, čisto da nam vadiš prosek, brate. Ali, ono, da nam vadiš malo. BN Stories. Jedan fizikališe, a drugi za knjigom uzdiše. Pa šta može da ispadne od toga sem odlični klipovi? Oni mu dođu kao neki vlogerski yin-yang. Uz to voze i poslednji model John Deere traktora, tako da cure navalite, ali navalite, brate, ono, slobodni su. Bar se ja nadam. Ali, sredit ću vam nešto. Zamerke. Pa mogli bi malo češće da izbacujete klipove, neće nikom da škodi. Fresh makersi. Momci koji snimaju hollywoodske blockbustere. Imaju apsolutnu smisao za pisanje scenarija, jedino ima ona Bluda Marija nema noge. Jedan od njih opasno bije, tako da odmah posetite njegov kanal. ODMAH! Zamerke. Češće snimajte, ali mnogo češće. Bobby from the Hood. Baja koji upada u svakojake situaciji i gle čuda, još nam je živ. On mu dođe ko neki vlogerski Chuck Norris, brate. Čovjek koji radi 24 časa na dan i nije mu teško da snima. A to samo znači šta? Da je dobar čovjek. Zamerke. Moglo bi, brate, nekad nešto da me naučiš o kompjuterima, da on ne ostane slep kod očiju. Konda. Za njega sam, čovječe, ubeđen da nije s ove planete, ali ubeđen sam. Onako da crta čovjek, ma nema šanse. Svakim svojim crtežom pomera granice normalnog, tako da... Šta da vam kažem? Zamerke. Priznaj da nisi sa ovog sveta, brate, nećemo ti ništa, ja ti dajem garanciju. Zola. Čovjek koji prati sport, moj čovjek. Snimam nešto malo ređe, ali kada snimim, to je snimljeno, brate, snimljeno. Dobar čovjek, pre svega, a onda i vloger. Zamerke. Upustite se slobodno, brate, još malo više pred kamerom. Jednostavno zamislite ti je kamera najbolji drugar. Logan. Man from America. Okupio čovjek sve nas vlogere da igramo u jednoj pesmi i pobrao za to velike simpatije. Njegovi klipovi su full edit, tako da o kvalitetu neću ni da raspravim, ali apsolutno zamerke. Češće okuplje nas vlogere, brate, jednostavno mislim da nam je svima bila čast da radimo zajedno. Crazy Mića, čovjek koji ima Brother Fight i sa tim Brother Fightom je doneo nešto novo na vlogersku scenu. Živi baja u Americi i koliko sam čuo hara po tamošnjim klubovima. To jest, harao je dok nije povredio ruku. Zamerke. Brate, nisi mi dao ništa ti nacrtam na gips, tako da pamtim. Čuvaj se. Benja, dvometraš o kome ništa loše ne bih smeo da kažem, ono, nije da se plašim, ali jednostavno ne smem. Inače, student u Sloveniji koji se u slobodno vreme kupa noževima i tušira marmeladom. U prevodu vlogerski Marilyn Manson. Zamerke, brate, smanji se, imao bih nešto ružno da ti kažem.
I je vlog. Momci koji su za kratko vreme uspeli da sakupe dosta pregleda i da izađu u novinama, i da se posvađaju, i da se pomire, i da glume u nekom spotu, i da... jednom rečju, kontraverzne ličnosti. Da, jedan od njih se umalo nije skršio dok smo snimali Crazy Vlogger Dance. Ma duše, momci, duše. Zamerke. Možda bi ovo mogao da bude savjet. Momci, nemojte da se obrazite kada budete snimili taj spot. Yahoo vloger, dečko koji sa svojom kravom Stefanom apsolutno pomera sve granice balkanskog vloga. Inače, opasno svira klavijeturu i obećao mi je da će mi svirati na svadbi. Stop, udavače, neće cova još da se ženi. Inače, on je jedan od najstarijih vlogera po stažu snimanja. Zamerke, mogu bi, brate, malo manje da vežbaš klavijeturu, vrstit će ti se stanje. Billy. On je čovjek koji je doneo realnost u klipovima. Njegovi klipovi su toliko realni da jednostavno morate da pogledate. Inače, ima i komšinicu koja jada od njega ne može da dođe do daha. Zamerke. Pusti, brate, malo tu komšinicu da odmori. Jadna žena. Coa, apsolutno najružniji lik na YouTube. Mislim, ne znam što on uopšte traži, zašto on snima kad imam oko 1000-2000 pregleda, koji je retard, brate. Ali je retard. Uopšte ga ne pratim, stalno mu dajem dislike na svakom klipu, mislim, coa, brate. To bi bilo toliko o balkanskim vlogerima. Za kraj bih samo želeo da pozdravim Šoneta 4, da mu čestitam uskoro rođenje klinca i želim da pozdravim Edvina Nuhića. Oni su isto momci snimali nekad, ne znam da li dalje snimaju, zbog toga nisam ništa o njima snimio. Želeo bih još da poželim dobrodošlicu Krkanu, inače dečko iz Hrvatske, opasan vloger, dole u deskripciji, kao i uvek, imate kanale svih vlogera, među njima je i on od ovog klipa. Nadam se da nikog od vas nisam uvredio, vi znate šta ja mislim o vama i koliko cenim vaš rad. Ovo je jednostavno bio jedan komičan način da vam kažem i da vam približim svoje mišljenje o vama, koje inače znate, ali drugi nisu znali. Držite mi palčeve, znate da je utorak jedan vrlo bitan dan za mene. Za kraj ide poruka. Kupujte redovno baterije za daljinski, da ne bi došli u situaciju da vam se daljinski pokvari pa da morate da ustanete sa kreveta. Ja sam Co, vi ste gledali još jedne Co Stories. Do sledećeg viđenja, pozdrav!